I pre početka ovog klipa ja bih ga zamolio da ostavite like, subscribe i komentar. Mnogo bi mi značilo kao vid podrške i da znam da li da nastavljam da snimam uopšte, tako da luknite to zvonce, možete također, tako da uživajte. Režija, pusti intro. Pozdrav ljudi, evo trenutno opet pomažemo igračima, kao trenutno imam igrača, tako da kaže kucam stop music i dalje ide ova muzika, zašto? Utišaj radio u podešavanju. Tako da ljudi, može, evo sad ćemo prvo njega, znači Stefan farmera i 360 do grobara, tako da ljudi opet radimo GM poslovi, tako to, uživaj. Do grobara, ajde izađi. 306, ja mislim da je bio idealni lik, sad ćemo da vidimo. 306, get here, 306. Kada pomažem igračima, opet malo sam ranije startao klip, malo sam ranije startao ovaj klip, tako da, eto, pomažem igračima, radimo LPN, to je vođa, rekao nam je da se fokusiramo na LPN chat, tako da radimo. Popravit ćemo ovom liku, novi igrač tu, gotovo 144, ohoho, dobrodošao na sa, u stvari ne možemo da pišemo dobrodošao na sa. Sviđamo kako možemo da mu pomognemo, mada novi igrač, tako nemam pojma, realno. Kako duplin kola, kucaj and gine, inače moramo pisati u IC chat zato što se ne vidi ovo C zone spavna. Nešto su ubagalo ovo ovdje, nemam pojma. Može fix, može naravno. Tako da nećemo ništa pretjerano raditi, opet ćemo raditi LP i nove, mislim da vam je to zanimljivo. Prošli klip imao je preko 60 prikaza, tako da sasvim ok, prešli smo 10 suba. Tako da mi sam zadovoljan relativno. I zato što nisam snimao dugo i moj content se jednostavno nije zasnimao na sampu. Imao sam klipove još iz 2014. Minecraft, tako to, znači kidacka, možete to podamati. Teleport, poslovi, znači 244 ID doma mehaničara. 3. Uživaj. Tako da eto. Ja volim inače tako da pomažem, obožavam. Nisam nešto od prošlog klipa mnogo, nisam nešto mnogo igrao. Ali moram stupiti 20 sata do nedelje, ja bih kad činiš par sata ovdje. Dobro, može pravo do grobara, može sam postati BGF 279 ID do BGF. Get here 279. Tako da eto, ako biste želi da snimamo, može pravo do Lovara, može. Evo, on će pošto prvi odgovorio. Nešto baguje ovo. Što ovo baguje? Nešto bago ljudi moji, nemam pojma šta je ovo. Ne vidim. Tako je svima sad. Jel bug ili tako treba? Ovo je sranje. Ovo je neko žešće sranje, znači. Ovo može. 145. Ne znam zašto, aj stavit ćemo opet đut, tako da, evo vidite sad mi je plav. Evo sad je plav. Domašinovi 427, 427, domašinovi, domašinovi, get here 427.
realno nemam pojma zašto se to dešava. Tako da, eto, neki bug verovatno. Ne, ima neki an, treba da im pomoć. Neko fix. Čas. Fixat ćemo. Ošamari. Aj, fixat ćemo brzo. Nisam ga slikao, valjda sam ga snimio. Tako da... Level 581, ne mogu da ga zatvorim jer nemam slike, tako da... Plavnik. Mada ja volim tamo kad mi je plavnik, zna se da su mogi masteri, tako da... Znači, ne želim ja da se kurčim, da me neko ne izduma posle, ako ga nisam slikao, znate već. A reci ovo. Znači, slovno neka kaže ovdje ne možemo mi sad da se portamo tamo da bi mu odgovarali, znači, hvalno neka pomoć. Nećemo ići spec, koje su DM, RP, većina je DM, ali RP su ti DSF, balas, vola, itd. Tako da, LP nećemo, ali eto, možete od glasa, znači 446, da, skantali smo. Plavnik. Ok, može prevesti do SF-a, please, može, 669. Au, to je bilo. Ajde sa, aha, a DNG je... Napiši ovdje šta ti treba. Tako da ljudi ne možemo da supportamo jer ovako pišite na pitaj, šalju igrači koji su veliki level. 20+, a na NChat uvijek dolazimo kad neko zove, još su to početnici, a na pitaj ne, zato što jednostavno imaju level i nije im baš toliko neophodna pomoć, ja. Čist primjer je ovaj, ćemo što mu treba. Plav mini, evo stavljati se imam slike na forum. Ti mogu pomoći. Šta? Ne znam stvarno što će tako kad ne znam da objasne najgore. Vidjet ćemo. Da li može neko do mene please? Ne možemo voziti do automobila. Ajde, odvešćemo ga do renta, tako da može sam da ide. Evo ti je rent, pa idi sam. Gotovo, 614. Tako da fiksat ćemo mu vozilo. Početnicima fiksamo, ovima što su velike level ne fiksamo i tako to. Možete mi getiti auto. To može samo admin, tako da može kilo pitaj admin. Neka pita samo admine, eto. Opet se Duty pojebala. Tako da... Neki... Pročitat ću posle šta je došlo na update, pa može se nešto se... Aaaa, dosta si beži tamo. Gamo Duty. Sad je plav, eto. Može. Naravno da možemo fiksat. A pravi, uživaj. Popravili ste vaš vozilo.
Get here 260. Djedo mudro, ne smemo voziti do drugog igrača. Aj fisat ćemo liku, može, popravi. $315 ID, ne, teleport, 8 lokacije, spam, get here, 315. Prevoza, 545, stats. Jučerašnji klip, ljudi, malo sam se pogubio, ali sad valjda sam u redu. Bank, može do banki, uživaj. Sad snimamo dok je 11:20, tako da server je relativno prazan. A eto. Admina traži, mada, ok, može da opšti, please. 533, get here, 533. Zanimo kad je bio jedan lik na server. Bio je danas u 7:52, tako da... Ja moram ispuniti još 11 sati do nedelje, tako da lagano, znači kidamo buraz, kidamo. Danas ću biti dosta aktivan i tako, znači izvinite ako mi možda smor klip napišite dole. Ja bih trebao dobiti, znači prihvaćen sam na forum za 5 grama zlata, vrana zlata je mnogo pala, tako da dobit ću neki 100k, ne vjerujem da je više. 100k, pre si dobio i po 200k, znači 5 grama zlata 200k pre. A sad možemo 200 suba, jedan 200 suba, hvala Bogu. I dobiješ po 100k, naves, to je dobro što napravili da nema tolike zarade YouTube-a. A i mnoge stvari su ukinute da ne smiju se rade, tako da ovo smije da se radi ovaj GM posao, tako da to se prihvata. Odmah. Može priti mene da me baci do plaža, može. A teleport, 8 lokacije, plaža, get here, 641. Ovo nikad se ovo iskarano, oni uvijek nađu staff i... Šta? Napiši ovdje šta ti... Dobro, odgovor je Davar. Lapa. Lecenovnik. Čekaj, jel beše postoji ta komanda? Lecenovnik. To je to. Tako da, može pomoć blizu, naravno, burat, naravno, što se kaže, znači, naravno. Opa, kako ti mogu pomoći, radimo PG, ljudi moji. Opa. Kakva ti pomoć treba, neće da prihvati, šta neće da prihvati. Ne znam što neće da prihvati, buraz. Ovaj market za posao, moraš polako da staneš. Moraš polako da staneš na njega. Može. Get here, 535. Tako da... Ajde pomoćemo šavom liku i završavamo klip, polako. A reci, kako da mu pomognem u moj auto. Ne znam stvarno što je do SF mrkno i pa sam odlaz caps off i onda može. Tako da... Ajde, tupat ću ga kad je... teleport... Uživaj. Vozilo... A još malo ćemo da snimamo klip i onda... Vodimo kraju. Napiši razlog portanja. Možda se pitate zašto se ne portam novi što šalju na LP, ali rekao sam, eto, veliki su level, neka napišu razlog, ako je dobar razlog, portat ću se, nema problema. Wiki je viđen... Može. Eto, kliksit ćemo Baxi, može preotkukla mi kola, Kal i piši ti, to sam ja.
Valjda piše za policiju. Policija 911. Dakle. Do renta bicikla. Ima jedan valja dola kod opštine, evo. Uživaj. Tako da ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, možda je bio možda kraći, možda i nije. Ali nadam se da ste uživali, malo smo pomagali igračima, malo smo radili LP i N-chat. Tako da, to bi to što se tiče ovog klipa. Ostavite like, subscribe i u znak podrške. Možete komentar i share, slobodno, neću da se budim. Tako da, to je to, uživajte i ćao.